ne puštamo decu u školu, da vidimo kome će vi da predavate i ko će vama onda da davate pare. Eto, samo toliko, hvala. Dobro, hvala. Eto, nećemo politiku da mešamo u celu ovu priču. Jedna dilema koja se pojavila juče, danas, to je da je prosvetnim radnicima isplaćen drugi deo februarske zarade umanjen za 8 do 44%. I o tome je gospodin Leonardo Erdelji pričao nešto kratko. Međutim, u Boru nije isplaćeno. Ne svuda. Od koga to zavisi i o čemu se zapravo tu radi? To je zapravo pitanje za mene konkretno kao direktora škole koji moram da se držim zakona. Definitivno i mi smo kao direktori dobili to pismo od ministra prosvete kojim treba da na neki način obračunamo efektivan rad. To do sad nikad nismo imali. Ja kao direktor, ja nisam stručan kao knjigovođa da bi tako nešto uradio. Koleginica šef knjigovodstva definitivno ne zna kako to da uradi i mi smo neke škole su recimo tražile pojašnjenje. Većina škola u Boru jednostavno nije za takav obračun i sada smo u situaciji da nemamo nikakav odgovor od načelnika školske uprave niti od ministarstva i jednostavno celom Boru plata kasni. Ja imam informaciju da jedna škola je samo primila platu koja nije bila u štrajku, a sve ostale škole u Borskoj opštini nisu primile nikakvu platu, znači niti smanjenu, niti celu. Mislim, pojedinačno. Ali, dakle, iznos je uplaćen? Ne znam to. Znate kako, plata ide direktno prosvetnom radniku, škola nema više mogućnost da preko računa ide. Škola sada samo vrši obračun i rekapitulacija se vrši sa upravom prihoda. Znači, kada se izvrši rekapitulacija u upravi prihoda, direktno ide radniku od strane ministarstva. Znači, škola nema više nikakvih dodirnih tačaka. Interesantna je stvar da, recimo, zadnjih 2-3 godine kao direktor nisam imao mogućnost da nagradim ni jednog svog kolegu. Vi znate, ja sam se često pojavljivao ovde kod vas u studiju sa lepim vestima, poput evropskih takmičenja, poput republičkih i tako dalje. I definitivno nijedan taj moj kolega, prosvetni radnik, nije bio nagrađen ni na koji način. Znači, to tapšanje po ramenu nije nešto što bi zadovoljilo i taj rad i kompenziralo taj rad mojih kolega. Međutim, sada jednostavno ja kao direktor našao sam se u čudu jer na neki način bi trebao da smanjim platu. Međutim, ne na neki način, postoji zakon. Ali direktore, još krajem februara je ministar prosvete Žarko Obradović najavio da će u školama gde je bilo potpune obustave nastave zbog nadoknade časova školska godina biti duža nedelju dana. Pa je rekao, u školama koje su štrajkovale skraćenjem nastave na pola sata propušteno će moći da se nadoknadi održavanjem 4 radne subote, a u izuzetnim slučajevima i sažimanjem gradiva. Ali je također rekao da će i plate radnicima koji su nastavili štrajk i posle potpisanog protokola biti obračunavane prema časovima efektivnog rada. Dakle, to je bilo krajem februara. Naravno, ali ni do dan danas ministar prosvete nije poslao način na koji to da mi uradimo. A uputstvo je poslato? Ne, nemamo uputstvo. Uputstvo kako treba da se ponašaju, ali pre nego što nastavimo priču, imamo nekoga na vezi. Halo, dobroveče. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Ko je sa nama? Sa vama je Mirko Marjanović. Izvolite, Mirko. Samo da pozdravim Vladu i da pozdravim vas u studiju. Hvala. I naravno ljude u režiji koji rade. Hvala. Pozdrav i vama. I hteo bih da podržim te profesore koji su u štrajku, da im poručim da sada nema stajanja i ne da samo nema stajanja, nego da do radikalizacije mora da dođe, jer ovako ne vodi nigde, niti vodi ka obrazovanju dece, niti vodi ka njihovom boljitku u životu. Što znači da treba što pre da uđu u tu radikalizaciju i da svi ti direktori koji su
koji su sada dobili neke ozbiljne zadatke da je obračunavaju plate kakve ne bi trebalo da obračunaju. Trebali bi malo da se zamisle, svi su oni u principu prosvetni radnici. A roditeljima bih poručio da ovaj štrajk nije samo u interesu profesora, ovaj štrajk je u interesu nas, jer samo zadovoljan profesor može da bude dobar profesor. I toliko, to je to. To je tačno, ali moram samo jedno pitanje, ukoliko ste na vezi. Da. Kolika je vama prosječna zarada? Pa moja prosječna zarada nije bitna kolika je, ali da li imate decu u školi? Da. I postižete sve da pokrijete tom zaradom, jel? Nema šanse. Pa snalazimo se. Mislite li da vam je dovoljna zarada? Nikad nije dovoljno. I sa 10 puta više ne bi bila dovoljna. Ali to nije razlog da ljudi stanu sa borbom za bolji život. Da li je stavka u vašem kućnom budžetu školstvo jedna od većih? Ne jedna od većih, nego najveća stavka. Je u mom, a najverovatnije i u drugim porodicama je najveća stavka. A šta za uzvrat dobijete? Pa za uzvrat dobijemo školstvo takvo kakvo imamo i zbog toga trebamo da se borimo da bude bolje. Taj profesor treba da bude zadovoljan, treba da može da radi, treba da budu ispunjeni svi njegovi uslovi za rad, da bi on mogao našoj deci da da neki maksimum i da ta deca zadovoljna i srećna izađu iz te škole. I ne samo zadovoljna i srećna, nego sa nekim znanjem. A sa ovim prepucavanjem između ministarstva i njih, to nigde ne vodi niti bilo šta, niti na gubitku su samo deca. A samo zadovoljan profesor može da bude profesor koji prima platu redovno, ima je i koji taj posao voli, a sve ostalo je... Ali došli smo do toga da ste rekli da su na gubitku deca. Da. Dobro, hvala vam na ovom uključenju. I samo bih htio još nešto, ako mogu da kažem, bezobrazno je sa strane sindikalnih radnika, to jest organizatora svega toga što se nisu pojavili u studiju, jer to što oni rade je u suštini i dovelo do toga i da se sada i smanje plati i sve to. Svi su oni, ne mogu da se izrazim prikladno da bi bio u programu, ali ipak treba malo da se čuknu u glavu i da razmisle o tome šta rade i da li su pripremljeni da budu na to mesto. Sve su rekli i time što se nisu pojavili. Hvala vam, Mirko, na ovom uključenju. Hvala i vama, prijatno. Komentaru, prijatno. Dakle, eto, još jednom ću ponoviti. Zaista pozvali smo uredno članove, odnosno predsjednika Foruma sindikata obrazovanja opštine Bor i zamolili ga da bilo kog, ukoliko ne on, da bilo kog člana foruma pošalje i bude gost, ne bi li obrazložio stavove sindikata. Međutim, nije se odazvao niko. Također, Živojin Marinković, predsjednik Saveta roditelja ekonomsko-trgovinske škole, je potvrdio dolazak, ali se nije pojavio. Eto, moj jedini gost Vladimir Stanković, direktor osnovne škole Đure Jakšić u Krivelju. Ono što smo malo pre započeli priču, a to je da je stiglo uputstvo na koje sam mislila, pošto je došlo do nezakonitog umanjenja zarada za februar mesec, treba neodložno odraditi sljedeće. I onda tu sada ima 7 stavki. Ja kao direktor nemam takvo uputstvo. Vidite, zato smo mi tu da se obavestimo, da vam ja sad sve to ne bih čitala, a između ostalog platni listić s umanjenom zaradom iskopirati u 3 primerka i zahtevati da se zavede u školi kao zvanični dokument. To je uputstvo šta raditi u slučaju da se umanji plata. Da. I to je uputstvo koje je... Poslato danas. Koje je Unija sindikata dala svim prosvetnim radnicima da bi znali kako da se ponašaju. Međutim, ja ću vam reći drugu stvar. Malo pre ste napomenuli da sam radio u prosveti, da sam bio član sindikata, ja sam bio i predsjednik sindikata i tako dalje. Prošao sam sve funkcije i evo dugo godina sam direktor. Ja moram naglasiti da u ovom trenutku najveće opterećenje imamo mi direktori, jer mi smo bukvalno, ne bukvalno, nego mi jesmo državni službenici koji moraju da poštuju zakon
koji je decidiran, znači koji nameće određene stvari svima nama, znači i mojim kolegama i meni. Međutim, ono što je etički, to je da sam ja prosvetni radnik i da ja radim sa mojim kolegama. Ja ne radim sa školskim odborom, ja ne radim sa načelnikom, ja ne radim sa ministrom prosvete. Ja radim sa mojim kolegama. Ja ne mogu mojim kolegama da umanjim platu. Ja recimo kao direktor hoću da im povećam platu, jer moje kolege su zaslužile povećanje plate zarad onih rezultata. Ako pričamo o efektivnom radu, a imamo u obzir da je socijalni status naše dece jako nizak, da imamo porodice sa 3 učenika u školi, verujte mi, ne može porodica tek tako lako da obezbedi i knjige i sve to. Kada imamo podatke sa terena, da nam deca dolaze gladna, bosa, gola, da im mi pomažemo i da mi kroz našu organizaciju rada radimo sa našom decom tako da su oni samo na nas oslonjeni i da postižemo rezultate kakve postižemo. A reći ću vam samo u 2010. godini školskoj 13 okružnih takmičenja. To nije mala stvar za 204 učenika jedne seoske škole. 7 republičkih takmičenja i 1 evropsko. Izvinite, ni jedan naš učenik nije platio dodatni čas. Sve časove i svo znanje su dobili upravo od naših nastavnika, od mojih kolega iz škole. Dajte, molim vas, ja hoću da ih nagradim kao direktor, meni su vezane ruke. A sada u ovom trenutku, kada se svi zajedno borimo, molim vas, mislim, pričam sad u množini, zato što sam i kao prosvetni radnik. Samo da ispoštujemo još jednog gledaoca, pa ćemo da već, evo, vreme nam nije saveznik, privodimo emisiju kraju, pa ćemo produžite na pola sata još. Slažem se. Halo, dobroveče. Dobroveče. Ko je sa nama? Radnik pomoćno-tehničkog osoblja u prosveti. Ovako, htjela bih nešto da vam kažem. Plata tetkice u školi je 16.000 dinara. Ispod proseka republičkog, molim vas. Plata obračunskog radnika u školi je manja od plate tetkice u obdaništu. I to biste trebali da znate isto. Liste za platu nam se štampaju na starom papiru koja deca donose od roditelja koji rade u kancelarijama. Reciklirani papir. Znači, papir za reciklažu, koji dobijamo s vremena na vreme, pa pomoćno osoblje brka po tom papiru da nađe papir koji je s jedne strane čist, da bi na tome mogle da se odštampaju liste, da bi na tome mogle da se odštampa dokumentacija koja se slaže u registratorima. Dobro. I to bi trebalo da znate. Šta smatrate, ko je kriv? Roditelji, deca? Roditelji, zašto bi roditelji bili krivi? Krivo je ministarstvo. Ali je isto tako, trebalo bi da znate, tetkica u školi dobije rukavice jednom u 3 meseca. Kad se te rukavice iscepaju, kupuju ih same. I obuću isto, i mantile isto. Obuću nemamo, tako smo dobijali nekad neka obaveštenja iz opštine da pravo na HTZ opremu, da oni nama ne prenose pare za HTZ opremu. Još nešto bih htjela da vam kažem. Trenutno krpe za ribanje su stare nekih, da vas ne slažem, ali možda nekih 5-6 godina. Ajde, samo brže, moramo emisiju da privedemo kraju. Sve je to ono o čemu vi pričate malo, ja se baš ne bih sve to treba pomenuti, naravno. Smatram da je sve ovo u interesu svih nas. Hvala vam. Hvala vam na ovim informacijama, otprilike smo shvatili šta ste htjeli da kažete, ali to je upravo dužna škola da obezbedi. Ostalo je još svega minuti i po do kraja emisije. Ja vas molim da date završnu reč, a ako nije problem, eto i da prokomentarišete ovaj. Pa ništa, ne mogu da komentarišem ovo zato što je ovo činjenica koja je... Ali je škola u obavezi da to dobavi, ne ministarstvo, tako? Naravno, to je vezano za opštinu Bor, ako pričamo o našim školama u Borskoj opštini i naravno budžetu. To je druga tema. Ja bih ukratko, pre završetka vaše emisije, zamolio sve roditelje za strpljenje, zamolio bih da nas ne osuđuju, jer nemaju potrebe za tim, da nas ne karakterišu na najgori mogući način, jer mi smo neko od koga sve počinje.
Njihova deca su u sigurnim rukama definitivno. Njihova deca neće izgubiti i neće patiti. Više će patiti ako im ti isti roditelji ne kupe najnoviji mobilni telefon, nego ako im ne kupe neku knjigu, a mi ćemo se potruditi i bez te knjige da im prenesemo određena znanja da bi mogli da idu dalje. Na roditeljima je da se potrude koliko god mogu da svojoj deci omoguće dalje školovanje. To je, recimo, meni jako velika želja i eto, to je neka poruka. Dozvolite prosvetnim radnicima da se bore za sebe jer su zaslužili neke stvari. Dozvolite da se izborimo za sistem u državi koji je jako bitan da bi svi zajedno postali jači i u porodici i u društvu. Neka vaša bude posljednja, neću komentarisati, samo ću na kraju emisije reći. Pratili ste emisiju Otvoreno, tema je bila štrajk prosvetara. Moj jedini gost večeras bio je Vladimir Stanković, direktor osnovne škole Đure Jakšić u Krivelju, a prazne fotelje bile su namenjene Dragši Spasiću, predsjedniku Foruma sindikata obrazovanja opštine Bor, i Živojinu Marinkoviću, predsjedniku Saveta roditelja ekonomsko-trgovinske škole u Boru. Hvala što ste bili sa nama, prijetno večer.